Ukoliko znamo da zagrljaj produžava život, a priroda usrećuje, onda možete da zamislite koliko smo mi bili privilegovani što smo prethodnu 2023. godinu proveli u zelenim lepotama naše predivne Srbije. Danas, prvog dana nove 2024. godine, vreme je da se podsjetimo svih fenomenalnih iskustava koji su iza nas. Za čovekovu dušu kažu da je u potpunosti neprobuđena ukoliko nema priliku da iskusi ljubav koju nesebično daruju životinje. Nakon prethodne godine mogu da kažem da se apsolutno slažem sa tim. Družili smo se sa jarebicama, orlovima, belorepanima, ježevima i to albino ježevima. Konji su bili naši česti drugari. Šta da vam kažem, priroda piše najlepše bajke u kojima su upravo životinje glavni likovi. Ono što mogu odmah da primetim jeste da ste vi jedan izuzetno bogat čovek, pre svega zato što imate troje divne dece, a onda i ova lepota koja je iza nas. Koliko dugo se bavite ovim poslom i koliko grla broji vaše stado? Od 2017. godine se bavimo sa stočarstvom. Krenuli smo sa 6 teladi, onda smo na jesen dokupili još i onda svake godine smo povećavali i kupovinom i kako su se oni razmnožavali te krave. I koliko ih sada ima? Sad ima trenutno moje stoke oko 130-140 grla ovde u čoporu. Imam i od strica, burazera, od prijatelja, skupimo se tu preko leti pa ima nas više, a u zimskom periodu ono je razdelimo se, što kaže, oni idu u svoje kući, ja ostajem ovde na paši preko cele zime. Nikola se još u samom početku opredelio. Odlučio je da će doprinos od njegovog biznisa dolaziti kroz meso, a ne kroz mleko. Sebe je nekako više video u tome. Za mleko treba i dosta radne snage i prevelika je obaveza. Ovo je mnogo lakše. Mnogo lakše imamo obavezu, radimo taj sistem krava tele. Da imamo obavezu da se sad ta krava sačuva, da se obezbedi hrana preko zime, da se oteli tele, da se namesti, da uhvati, da sisa i to je to, mi smo završili. U moru ove hiperprodukcije koja se direktno vezuje danas i za hranu, da li ima zdrave teletine i junetine? Kako nema. A od čega to zavisi? Pa zavisi, ove su sad krave na paši. I stalno su na paši. Jedino preko zime što ih prehranjujemo sa lucerkom i sa slamom. To je jedino. Ne dajemo ništa od premiksa, koncentrata, i ništa. Znači, sve što kaže priroda. Kako izgleda invazivna vrsta američkog raka, saznala sam kada sam otišla do vode. I zaista, puna kesa rakova, crvenkastog repa i to je sve bilo odabrano za večerašnji specijalitet. Šta kažete? Da, ja sam mislila da ga uzmem, ali možda to nije mudro. Pa nije mudro zbog toga što može da uštine veoma, veoma bolno. To je da probuši kožu, iako je tako mali, ali ima oštre klješta, oštre, vrlo oštre. A ovo je ta specifična vrsta, je li tako, američka? Da, ona se jako lako razpoznaje po ovom crvenom, ovim flekama na repu i to je razlikuje od naših domaćih vrsta. Rekli ste mi da mislite da je meso raka najplemenitije meso koje imamo priliku da jedemo. To je moje lično mišljenje, ja jednostavno to stavljam apsolutno na vrh. A zašto? Pre svega zbog nutritivnih osobina koje su izvanredne. A s druge strane, to je jedno lepo, slatkasto, lagano meso, specifičnog ukusa. Rečni rakovi imaju malo drugačiji ukus od morskih rakova, ali jedni i drugi su po meni vrhunska mesnata hrana, jel? Ja ne sumnjam da će ovi račići biti, što biste reklo, prste da poližiš. Boga mi, ja hoću. Ja hoću. Iskrena da budem, nikada pre nisam imala priliku da vidim albino životinju. Saznajemo nešto potpuno neverovatno. Nataša je imala priliku da u ovom nacionalnom parku sretne albino ježa. Potpuno beo, sa crvenim očima. Kada ste ga videli? Pre nekoliko meseci. Aha. U ovom delu parka. Znači, potpuno beli jež sa crvenim očima? Da. Albinizam je naslednji genetski faktor koji karakteriše delimično ili potpuno odsustvo pigmenta kože, kose i očiju zbog poremećaja ćelija koje proizvode melanin. A javlja se i kod ljudi i kod životinja. Način na koji možete da prepoznate da li je životinja samo bele boje ili ima albinizam je da im pogledate oči. Pošto melanin utiče i na razvoj očiju i vida životinje, oni sa crvenim pigmentom pripadaju grupi albino životinja.
Na putu ka narednoj destinaciji ugledala sam iz kombija nešto neverovatno što nikako nisam želela da propustim. Suncem okupana livada i jedan predivni beli konj. Ljubav ovog čoveka prema konjima datira još od ranog detinjstva. A koliko je ovaj lipicaner star? On je star 11 godina. 11. A težak je nekih 750 kila i 800. Wow, i ceo je u mišićima. Iza nas su ova dva verna drugara na putu u Nedođi bili poput nekog neočekivanog belog predivnog bljeska, a ime koje je gazda dao svom konju mu definitivno pristaje. Ovo je Zvezda. Mira. On je pametniji nego mi. Ovo je jedan primerak šumske kornjače. Inače, ovde žive još dve vrste, barska i crvenouha kornjača. Upravo smo čuli jednu divnu priču. Kažu da Isus Hrist kada je došao u Jerusalim, kao što znate, stigao je na magarcu, tako da svaki balkanski magarac ima na sebi ovu šaru koja predstavlja krst. Ove godine vam želimo da budete kao voda. Ona mirno teče, uvek ide pravo i nikada se ne osvrće da vidi ko iz nje pije. A ukoliko i naiđe na prepreke, mudro ih probije ili zaobiđe. Stara planina se umiva u čak preko 40 vodopada, što je rekordni broj vodopada za zemlju Srbiju. A ne znam da li znate da je ova planina još uvek nedovoljno istražena, tako da mogu da zamislim šta nas sve očekuje u budućnosti. Trenutno se nalazimo na nezaobilaznom mestu na turističkoj mapi opština Knjaževac i Stare planine. U pitanju je Bigrani vodopad i Bigrani potok. Zbog svojih karakteristika proglašeno je za hidrografski spomenik prirode. Naime, izvorište potoka se nalazi nekih kilometar, odnosno 1200 metara ispred vodopada i od izvorišta pa do vodopada potok stvara izvanredne morfološke oblike. Tako da je svojevrsna prirodna atrakcija iznad vodopada koga vidimo. U pitanju su kaskadna jezerca, odnosno kaskade sa divnom, plavom, zelenom vodom i vodom koju bukvalno možete piti iz samog potoka. Kamena skulptura Deceval. Ova skulptura je novijeg doba, dok manje obavešteni prolaznici u prvi mah pomisle da je iz antičkog doba. Ona je sagrađena pre nekih, da kažemo, 10 godina. Građena je, tačnije, krenula je sa radom 1994. godine, završetak je 2004. Oblikovanje ove stene vršeno je dinamitom i pneumatskim čekićima, dok je nadgledao sve to italijanski poznati skulptor Mario Gelati. Inicijator i finansijer ove skulpture je rumunski istoričar Josif Konstantin Dragan, te se natpis ispod lika Decebala prevodi Kralja Decebala napravio Dragan. Ovo je najveća klesana skulptura u Evropi, veličine preko 40 metara. Naglasit ću da su ovde na iskopavanju, da je ovaj kanal ručno iskopavan i da su na njemu radili zarobljenici iz ratova Austro-Ugarske, recimo, odnosno Austrijskog carstva u to vreme, sa Francuskom ili sa Španijom, sa kime se u to vreme ratovalo. I kanal je završen 1801. godine. Ovde u Vrbasu je urađena prva prevodnica za prevođenje brodova, kasnije su urađene sve ostale ovde na kanalu. I šta je jako bitno, kanal je premostio Bačku, praktično napravio jedan prek put, znači skratio je u odnosu na ove puteve koji su postojali redovni, za preko 200 km smo mi dobili, znači da se stigne od Apatina
pa ovamo prema Bečeju. I baš je to taj moment kada možemo jasno da definišemo značaj Velikog Bačkog kanala. Otvorio se novi saobraćajni promet, a to znači da imamo plovni saobraćaj. I saobraćaj je tako funkcionisao da su ovuda prolazili brodoviti koji su prenosili znači, na prvo mesto hranu, a drugo prenosili su sve novine koje su u to vreme u Evropi postojale. U 2023. godini sam tkala, pevala, učila da jašem konje, veslala, pecala, a vozila sam čak i kvadove po istočnoj Srbiji. Bože, koliko su to sve neprocenjiva iskustva. Leva noga, kada se penjaš, ide u zenkiju. Leva noga. Tako. Možeš, jedna ruka ide ovde, druga ovde. Da. Ide. Kako? Možeš, ali ja moram ti pomogam nekako. Čekaj. Tako, polako se penje na konja, nema brzo. E, Ana, odakle ti u ovoj priči? Pa, u priči sa konjima, mislim, ceo život jer želim da se bavim konjima i ovim sportom i uopšte ovim životinjama. Pa sam slučajno na jednoj manifestaciji srela ove konje u Smederevu kod nas, pošto sam ja inače iz Smedereva. I počela da dolazim, naravno, uzela njihov kontakt, počela da dolazim da jašem. To mi je bila želja. A kako su prolazili dani, pošto sam još bila srednja škola, dolazila sam svaki drugi dan posle škole tu busevima non-stop. Tolika ljubav prema konjima se nije, retko se stvarno vidjela. I malo po malo, godina za godinom, kako sam završila srednju školu, odlučila sam da hoću i da radim ovde, znači da nastavim, da se družim sa konjima i da radim ovaj sport. Počela sam, naravno, godina za godinom i već sam 10 godina u ovom sportu. Divno. Znači, stvarno, previše godina ovde provedenih. Šta bi rekla, kakav je to sport za žene? Za žene, mislim, konkretno najviše žena ima ovde. U ovom sportu muškarci se malo ređe bave, inače, ne samo kod nas u ovom klubu i na ranču, nego inače uopšte u konjačkom sportu žene preovladavaju. Aha. Zašto? Zbog konstitucije u sedlu, znači tog elegantnog držanja, zbog nežnosti prema životinji. Prevashodno muškarci ipak malo onako su... Grublji? Kažem, grublji, jeste, tačno. Žene ipak imaju neku dozu elegantnosti i nežnosti i onda shodno tome mnogo lepše izgledaju na konji samim time i mnogo su bolje upravljivije prema životinji. Evo, došli smo do mesta gde moramo da se raskomotimo malo. Dobro. Taj štat ti nije potreban. Aha. Znači, penjamo se malo uz uže, da kažem, ferato jedan mali. Dobro. I idemo do krsta iznad manastira Vratne, koji su 2015. godine podigli planinare iz Negotina uz pomoć planinara iz Kladova. I Ilarion Episko Timočki je osveštio 17. novembra te godine. I sad idemo lagano, ja ću ići ispred tebe, ti gledaj šta ja radim i idemo. Dobro, pratim. Da. Idemo samo lagano, samo sigurno, kod planinara, dve ruke se drže za stenu, jedna noga dole, ili dve noge i jedna ruka. Znači, još jedan put ponavljam. Znači, sad se drži sa obe ruke, a kad idem dalje, puštam ovu, idem dalje. Uvijek, znači, dve noge imate oslonac i ruku jednu se držite. Dobro. Sport koji možda i najviše jača strpljenje.
ova avantura postaje sve uzbudljivija. Malo nas je uhvatila kiša na putu do jednog prelepog vidikovca. Danas sa decom iz Crvenog krsta čistimo opštinu Staru Pazovu. Svaki planinar i rekreativac treba da ima neke osnovne stvari u svom rancu. A to su čeona lampa. Čeona? Čeona, da, zato što se nosi oko glave, da bi nam ruke bile slobodne kad... Izvolite. Aha, da bi ruke bile slobodne za štapove. Za štapove, da možemo da se krećemo. To se upali, pretpostavljamo ovde. Ovako ovde upalite. Zatim, lični komplet prve pomoći. E sad, zavisi koliko smo stručni oko te prve pomoći, ali jedna prva pomoć od rekreativca i planinara treba da sadrži par zavoja, hanzaplast, flaster. Kampovaćemo noć, nadamo se zvezdama i uživanju u tom zvezdanom nebu. Evo imamo, oprema je tu, šator, vreće i tako dalje, sve što je potrebno za to. I šta je ono što može jednom planinaru da se desi? Jel to su vremenski uslovi, pretpostavljam? Pa uglavnom da, najveći problem vremenski uslovi. To su, može da se desi dosta toga nepredviđenog što se tiče i divljih životinja i insekata i tako dalje. Ovo su članovi planinarskog društva Bukulja, koje ove godine proslavlja svoj 90. rođendan. Broje preko 120 članova i ne planiraju da njihovim avanturama uskoro dođe kraj. Po njihovim nasmejanim licima jasno možemo da vidimo koliko je duh planine moćan i podržavajući. Bukulja! Srećno! Hvala! Pozdrav! Pripadam, nažalost, onim generacijama koje ne umeju da pletu, ali evo, ovo je savršena prilika da danas u okrilju Stare planine uz zlatne ruke gospođe Zlate se okušam u ovoj divnoj ženskoj veštini. Koliko vam treba vremena za ove jedne čarape? Ucini, za 2-3 dana gotovo. Bravo. Kad ovako da pletem stalno, za jedan dan. Budu gotove čarape? Gotovo, ponovo. Kratko. Zova je dobra prvo za početak, za astmu, za upalu pluća, bronhitis, protiv kašlja, za izmokravanje, služi za jačanje imuniteta i može i za suh. Lekovita svojstva zove najbolje možete iskusiti i preko čaja od zove, koji ljudi ovde obožavaju da prave i, kako kažu, piju ga u litrima. Na Homolju raste hajdučka trava, majčina dušica, vranilova, kantarion, podubica, rusa. Ovde je malo čist teren, nema fabrika, nema mnogo i tako da je tu najčistije. Ima i nešto i gajimbilje, neven, nanu, obogaćeni mičan, matičnjak. Šta pravite od tog bilja? Prodajem u Beograd, tamo na institut Josip Pančić i nešto na pijacima i tako. Imam neke tamo moje kupce i god. Ali od davnina ovde, ja sam poznat kao skupljač i tu u prirodi volim da živim. Biljka rusa mi je naročito zapala za oko zbog svoje jarke žute boje. Bere se cijela biljka bez korena, a može i koren je isto lekovit. Zašto je dobar koren? Pa dobro je za... Digestivni trakt, jel? Da, digestivni trakt za želudac i da. Aha, pa vidite, ima tu boju, pa ostajemo. Eto, ako ima neka ranica, namažeš i... Jel da? Žuta, vidiš. Aha. Jedno je sigurno, u Srbiji se kvalitetno jede. Domaćini su nas tokom čitave godine gostili. U nastavku pogledajte šta smo sve probali.
Kad smo kod klope i hedonizma, rekli su nam da ukoliko u svojoj poseti Đerdapu preskočimo kafanu kod čuvenog Miročanca Staniše, mnogo toga propuštamo. I bili su u pravu, ova gozba je potpuno neverovatna. Na stolu nema čega nema. Rekli ste mi da je ovo pola gozbe od onoga što inače spremate. Trećina. Pa da li je to moguće? Pa moguće. Po čemu se radi? Ovo je vlaški, kako se to zove? Pa ja sam to nazvao vlaška sofra. Tako da sam jedini ovako u Srbiji šire poznat po tome. I na taj način sam eto i privukao goste da dolaze i mako mi je to domaća naša hrana koju mi proizvodimo. Naši današnji domaćini na našem salašu su jedna majka i sin. Kako smo ovde naučili od meštana stih koji kaže bački ručak običan ima sled svoj red svoj logičan. Ovde na našem domaćinstvu, naš salaš u Somboru, radimo isključivo vojvođansku kuhinju, jer je to bila naša odluka kad smo otvarali ovaj salaš za turiste. Radimo od sirovine koje nabavljamo ovde na salašima, nemamo potrebu ići u markete, jer sve to što se tamo prodaje negde mi imamo u komšiluku. Pa nazovemo tetu Mariju, treba 3 kile sira ovog, ili nazovemo drugu komšinicu, treba nam patka, morka i kokoška, jeli, i od toga spremamo i supu. Sigurna sam da kada ja izgovorim pridev miročki, vama odmah na pamet pada sir. Kažite mi kako on nastaje. Ono obično sirenjem, kako se svaki sir siri, samo što s tim što ga mi dalja procedura je u barenju. Mi skuvamo surutku i obarimo sir. I mislim da je on zbog toga takav. Od koga ste vi naučili recept? Pa od moje majke. Ona od njene svekrve. I tako da, to je neka tradicija. Vidite da ga ja spremam i dalje tako na taj starinski način. Znači, nema nikakve inovacije. Tako. On kada se sprema, kada se recimo prži, da. To je sir koji se ne topi. To je sir koji se ne topi, da. I ovaj nož je mnogo lepo da se peče na roštilju, tiganju i zbog toga jako traži. Ekološko-bivarsko društvo Sunčanica, kojom vodimo moja supruga i ja, svi mogu da nas kontaktiraju. Sve informacije o gljivama, o determinaciji gljiva, kad ljudi nađu, mogu da nam puste na stranicu. Imamo popise na svih vrsta gljiva, nađenih od 2017. u celoj Srbiji. Radili smo moratorijum kopaonika, tare, golije, znači angažovan savez. Domaćini ove šume ne dozvoljavaju da odemo dok ne probamo šumski paprikaš, takozvani gljivaš. Specijalitet od pečuraka koji se krčkao nekoliko sati samo za nas. Ovi medenjaci su stvarno božanstveni, imaju pravi ukus i miris detinjstva. Ovo je pravi? Ne, od čalica jedna naša, koja ima nekde oko 50 krava. Baš je dobar čovek. Zelenim poljima Srbije u epizodama Zagrljaja prirode neretko je odjekivala pesma koja miluje dušu, budi maštu i definitivno umiruje. Neka i naredna godina bude uz pesmu. Virin planina mori staru pitala, zašto mi plačeš sestro stara planino? Aj, da li ti je mori gora otrela? Aj, niti mi je mori voda presela? Imam 12 godina i živim u selu Korbovu, to je blizu grada Kladovo. Danas ću da pevam pesmu Vrbice vrbozelena. Vrbice vrbozelena, vrbozelena, Đurđevdenova, što si se rano razvila.
što si se rano razvila, vrbo zelena, Đuđevdenova, ne li si gajle imala? Ne li si gajle imala, vrbo zelena, Đuđevdenova, ne li te majka karala? Ne li te majka karala, vrbo zelena, Đuđevdenova, ovčara sum go imala. I šta bi ovaj deo Srbije bio bez posete Salašu? Ja volim da kažem jednu rečenicu gde je tambura prosto protkana kroz dušu svakog pravog Somborca. Tokom cele prošle godine upoznavali smo predivne ljude koji su nam pokazivali lepote koje je Bog nesebično darovao našoj divnoj Srbiji. Oni su nam postali prijatelji sa kojima ćemo se kroz ovu emisiju sigurno još mnogo puta družiti. Dobre prijatelje ne treba menjati, a svako prijateljstvo treba negovati. Takvo je i naše prijateljstvo sa bankom Poštanska štedionica. Kvalitetno, trajno i uspešno. Oni su tu od početka kao naš siguran partner, ali i partner hiljadama klijenata u Srbiji i Republici Srpskoj, gde uspešno posluju više od 103 godine. Priroda je naš dom i samo ona uvek i nesebično daruje mir. Stoga vam želim da u narednoj 2024. godini što više vremena provedete na čistom vazduhu uz mirne boje i da vam glava bude što više podignuta i bliže suncu. Srećna nova 2024. godina i svi predstojeći praznici.